Posle spaljivanja moštiju Svetoga Save na Vračaru, kivot u kome su počivale svete mošti Svetog Save su Turci bacili na obale reke Lima. Taj kivot su pronašli jedna muslimanska porodica i godinama su je čuvali. Jednom prilikom, dok je jedan pravoslavni sveštenik išao po tim brdima pljevaljskim tamo, jer su kuće jako razređene, bila je zima i on se oznojio, ožedneo i video u jednom dvorištu jednog domaćina koji je cepao drva. Zamolio ga je za čašu vode, on mu je rekao: nemoj, preseći ćete ta hladna voda, vruć si, evo da te ja poslužim sa jednom jabukom. Ovaj se začudi otkud jabuke u februaru. Međutim, on mu donese jabuku kao da je ubrao sa drveta. Pa kako, o čemu je tajna? Pa kaže, imamo mi tu, kaže, neki sanduk od nekoga popa i kaže, tu nama stoji voće i povrće cele godine, jako je sveže. Da li mogu da pogledam ja taj sanduk? I on pogleda, zamislite, kivot Svetoga Save koje su mošti Svetoga Save godinama počivali. I on ga je pitao, pošto se zagledao domaćin u njegovog lepog konja, da li bi njemu on dao taj kivot, šta treba da mu plati. On kaže, ne treba ništa, samo mi daj tog konja. I tako naš sveštenik zameni za konja kivot Svetog Save koji se danas nalazi u manastiru Svete Trojice u Pjevljima, gde se mi sa blagoslovom provlačimo ispod tog kivota radi zdravlja i radi duhovnog napretka. Znate, u mnogim zemljama zapada nemar je kažnjivo delo, dakle podleže krivičnim zakonima. Međutim, i u Svetom pismu Gospod kaže da je proklet onaj ko se prema svetinji nemarno odnosi. Mi više nemamo vremena da se prema našim svetinjama nemarno odnosimo.